Poštovani gledalci, nalazimo se u Game World Srbija. Sa nama je gospodin Ognjen Lazarević. Zdravo, Ognjene. Dobar dan, gospodin Ljubiša. Ovako, Ognjen se bavi vrlo specifičnim zanimanjem. On praktično pravi dragulje, je li tako? Brusim, da, od sirovog kamenja koje ima svoju neku upotrebu i primjenu. Pričali smo u prethodnim emisijama o energiji kristala. Svodimo ih na geometrijske oblike i na pravilno obrađene dragulje ili kamenje koje ima svoju primjenu u juvelirskoj industriji. Da, Ognjene, ti brusiš obojeno kamenje, ali tako? Obojeno za sada kamenje, u planu je da radim i dijamante, ali to je dugotrajan proces i još će vremeno proći da to ne počnemo da radimo. Kada dođem i odaberem ovako jedan rubin koji je u sirovom obliku, koliko tebi vremena treba da ovako dobijemo jedan predivan dragulj? Pa, u principu je to jako složen proces i dugotrajan. U satima se meri, nekada čak i u danima, u zavisnosti od toga koliko je skupa stvar, koliko je kvalitetan, koliko treba da mu se posveti pažnje, i onda recimo od ovako jednog sirovog kamena mi zadavanjem već predefinisanih uglova, određene simetrije i ne znam, mora se napraviti određeni broj faseta, to je površina prvoisečenih i poliranih, svodimo kamen na željeni oblik i dobijete jedan dragulj. Tako je to od recimo 6 do 10 sati pažljivo grad. Da. A zašto se on brusi u fasete? Šta se dobije? Pa na taj način mu dajemo prvo simetriju i onda samim tim fasete vraćaju svetlo, to jest reflektuju svetlo, daju briljanciju i onda kamen praktično postaje živ. Mora da praktično primi zrak svetla koji će da reflektuje sve te površine i da izađe nazad kroz tablu, to jest kroz ovaj gornji deo ravni kamen. Da. Ovako, dragi gledalci, vi kada dođete ovde, upoznaćete Ognjena i sa njim ćete se ovako posavetovati ako želite da vam se nešto od ovog predivnog kamenja obrusi za vaš prsten, jel tako, možda neku narukvicu, minđušak, da, na vama je da izdizajnirate stvar, mi ćemo izaći u susret i odradit ćemo to najbolje što može. Neko ima oštećen kamen, da li možeš da ga popraviš? Uglavnom da, postoje neke slučaje kada je kamen polomljen, gde postoji rizik od pucanja, naravno materijali se razlikuju, tvrdoće, žilavost minerala je različita, u skladu sa fair procenom ćemo dati i savjet. Nekada je to nepopravljiva stvar, ali u 90% slučajeva možemo to ili popraviti ili promeniti oblik, umanjiti ga i iskoristiti to što je moguće da se iskoristi. To je mašina za brušenje kamenja, osnovna i glavna stvar je glava. Tu se zadaje ugao, menjamo, vršimo promjene uglova na praktično glavi i samim tim određujemo i oblike i uglove pod kojima će biti brušene fasete, imamo indeks gde rotiramo kamen oko ose i onda zadavanjem ugla, zadavanjem ose koju brusimo i visine, skidamo manje ili više kamena i onda u skladu sa iskustvom, koga treba dosta za ovaj posao, dobijete praktično završenu stvar i simetriju. Kada naši gledalci imaju nedoumicu oko nekog kamena, da li je ovaj ili onaj, ti možeš da im pomogneš, ili tako? Mogu, naravno, vrlo lako i pouzdano detektujemo sintetičko kamenje, razlikujemo sintetičko kamenje od prirodnog i fair dajemo procene, bez nekog interesa će dobiti tačno procenu onoga što imaju, koliko to vredi, da li je dobro, da li treba da se popravi i onda ćemo se dalje dogovarati šta želi s tim durati. Da, ako postoje razne vrste brušenja, jel tako, pa koje su osnovne? Naprimjer, evo ovde vidimo ovaj koji je skroz ovalan, jel tako? To je kabošan, jedan od najstarijih, recimo, katova ili načina brušenja, gde se samo radi praktično konusno brušenje i poliranje. Onda imamo recimo klasične neke oblike, to su komercijalni oblici, oval, briljant ili round cut, imate pair cutove, oktagone razne i onda iz toga je proizašlo mnogo modifikacija. Mi trenutno ovde radimo preko 100 dijagrama, imamo čak i neke naše dizajnirane komade. Industrija se razvija i širi, tako da i mi pratimo to i u korak idemo s njima. Sjajno je, Ognjene, znači naši gledalci mogu da dođu kod tebe i da se posavetuju sa tobom. Znači ti ćeš im tačno ovako dati adekvatan savet i šta uraditi sa svojim kamenom ili ako žele nešto da naprave, znači kako i na koji način to da dobiju. Naravno, dobit ćete savet,
dobit ćete najveću iskoristivost kamena od sirovog do završenog i onda ćemo se dogovoriti da li želite tako da ga nosite ili ćemo to ugraditi u neki komad nakita po želji. Hvala puno. Hvala.